U naš narod od uvek se sa golemo poštovanje i strah prema manetu nosilo. Taj reč starinska ubava, a u istima i teška i odgovorna, do dan danas je sveta. Poslednja poruka što obavezuje za to što sa stoj reč život se gasi. A ima snagu pogolemi od zakon. To i se uvek mnogo poštovalo, nad njuma se klanjalo, ali je i strah ukaruvalo u koske. Ako ga neki ne ispuni, računalo se kao da mu je kletva, kao neka omča nad gušu. I to i kao u krvi u geni da nije ušlo, uglavnom tako i već na dokreku kad se dođe, u rat kad se ide ili kad neki digne ruke od sve i od život kad odustane, neka želja, savjet, uputstvo ili naredba prenosili su se na nekog odgovornog i poverljivog, na supružnika, na deca, na dobrog drugara. To je tursko vreme, pa je od ponapred u nasleđeni ostanalo i cvrsto se ukorenjala. Sećam se, baba mi tako je do 20 godine se spremaše za mrečku. I sve ti kazuješe, a maneti. A ja od jedna jedan dan do opštinu, za kasapu opštinu, da go tužim i da go nakabatim onu i našu pravnicu na zgradu dole, turilan i zamagleno staklo, kude se ulegnuo u zgradu, nic se vidi, vrneli, ne vrneli. Još ananisi i banane, faliv i market, supermarket. Oti dna do Dušana, počasno da se lafimo. I Dušan mi vika, amore, vika, pa ja pisujem nešto. Daj da vidim što pisuješ. Ja pogledna, jebe, vidna, amanet.